ден, люди. Си лайкайте, шерайте и субскрайбайте се. Први и други наръчбу су ми отказали. Трета е напокон дошла. Сад ćemo ми то видеть, шта сам ја добил. А шта си ти то наручио? Сашта. Ćemo једно по једно или све? Све и стрес и ван да видимо. То је највећи гушт. Шейд! Окей. Prvo od ovih vesta, majca i tisera. Ajde. Šta je? Ono, duh su te sve. A, meni je to lijepo, da. Kvaliteta. Kao ti to vidio? Da vidimo napred. A, lijepo. Dobro. Dobro. To sam ja zvečarnje otvorila da vidim, a pre dobro, to sam htjela sebi uzeti. Sve ovdje jedan komplet. Jedne ljubičaste hlače. Dobro. I imamo... No, preljepo. Sada sadljamo, ovo je isto Nikolas ima. Je li topla ta trenirka? Meni je to predivna trenirka. Dobro. Tu ništa ne piše, dobro. To je Gucci. Za po kuću. Dobro. Da, prekrasno. To je ko Palme Angels. Los Angeles. Da, ali ko Palme Angels. Dobro, što hvala, ali što je neka... Koliko smo to sve platili? 137 eura. Moja je bila 138. Toliko robe za 130. Koliko je lijepa. Chicago. Chicago. Dobro. A, lijepa je, da. Ja sam puno više robe od Nikolasa. Neka, po falu. Šta je ovo? Aha, to su one hlače za onu trenirku, ovu za trenirku. Aha, aha, da, da, da. To je posljedno za neke. Kao je forma. Dobro. Sad mi ovo, ja mislim da je to... Aha, to je Mona Lisa. Pre fora. Pre dobro. Mogao sam nju uzeti sa mišićima, ali mislim. Da, šta je ovo? To je Los Angeles, ili? Da. Sam baš lijepe stvari uzela. Jel da? A jesi ti glupa voća isto uzela? Da. Dobro, to sve kad... Jel, di meni moja vreća? Evo je vreća, boks. Ček, stvarno si uzela vreću za boksanje? Da. Jednu Paris. To je ko Prada. Dobro. Čekaj, ja? Gdje su moje hlače još jedne? Dobro, valjda je to to, drago, ali? Evo je hlače. Ja znam kao dvije stavu. Ne, to je hlače, da. E, te su lijepe, da, da. Dobro. Sada... Led lights je ovo. Da. To su led light. Stvarno. Da. Dobro. Uzao sam nam četkice. Za zube? Da. Vrh, čekaj, svjetla sam zgasila. Uzao sam što je ovo. Aha, to je ono za AirPods čistit. Aha. Uzao sam ovo, ne znam kaj je to. To su one moje ti sad. Da, meni je došla sam jedna, a ne šest. A ovo si koji si naručio?
Dobro. Odlično, stvarno, predivno. Da, neka je opet neka mulja žela. Stvarno si to glupo voće uzao. Da, tak dođeš to. Uh-huh. Sam nek proba. Pa ne, pa to vi kako vi gluposti naručite, pa to svijet nije vidio. Dobro, mama, šta ste vi naručili? Ja ništa, ja trenirku. E, da, znam. Jel' sam lažno krv. Da, vidim. Isuse. Jedva čekam maškare. Evo sam si uzao... To sam si uzao ono, da mi ide ona para. Aha, pa imaš tu i za profesionalno. Ne, ja baš želim uvijek na suzao. Aha. Dobro. Pa evo. E da, ovo je baš neka. Uzao sam si Trap Star. O, aha, maskice. Da, dobro, prvo. Mhm, pare, znam, dobro. Da vidim. Dobro. Da, da. Vidjela sam ja sve. Nisi, dobro. Ovo sam se uzela za magle. Kaj je to? To je tu. To je ono da se i kost dobrani. Aha, da lijepiš dobro. Onda i ovo da se pravi. Čekaj, kaj je to? Daj da vidim sliku, okreni mi sliku. Isu. A, mene to te. 1,60 je visoka. To je za udaranje? Da. 10 eur. To košta? Da. Ali mene to tu dole trebaš napuniti vodom. Ne trebaš. Dobro. Tu su mi ova stakla. Aha, dobro. Ja, iskreno. Ne znam kak je ovo trebalo doći. Kaj je to? To je maskica za ono, onaj bežični punjač iPhone. Ja mislim to bežični punjač. Isuse Bože, budala. Ta-da! Dobro, pa poslužit će ovaj nešto. Dobro. Šta je ovo? Aha, to mi je električna četkica. Aha. Dobro. To si sve, sad ćeš ovo sve pospremiti, jel' tako? Može jesu. To je to! Ja sad imam ovo napuhat. I imam se sjećam vidio kad Elen dođe, Shane. Kome? Elen, te neke pizdarije, nema pojma. Krasno. Pusa!